ako vam ja kažem sada i ustvrdim da je general Milan Nedić, iako je sarađivao sa okupatorom, učinio dobrih stvari za Srbe, pre svega primajući izbeglice iz Hrvatske, izbrinjavajući ih, vi ćete naići na reakciju ravnogoraca, a pogotovo potomaka partizanskih boraca, da je on bio samo saradnik okupatora, kvinsliški vođa jedne kvinsliške tvorevine, dakle na jedan vrlo isključiv stav. Ako vam s druge strane kažem da su komunisti izgradili jednu respektabilnu državu, uprkos tome što su 1944. godine progonili i crkvena lica i izvršili veliku odmazdu nad uglednim ličnostima i domaćinima po čitavoj Srbiji na desetine hiljada ljudi, vi ćete naići na ambivalentne reakcije. S jedne strane, komunisti sami će kazati da je to bilo u cilju pobede progresa, pobede pravednijeg društva, da su to sve bili okupator, domaći izdajnici i tako dalje. A s druge strane, ravnogorci će vam kazati otkud šta ima kod komunista uopšte, što je bilo dobro. Jel? Ako vam kažem opet pak s treće strane, da su ravnogorci, iako su neke grupacije njihove nevoljno sarađivale s okupatorom, ipak jedan antifašistički pokret, Subnur će vam prvi reći, jel, da to nije tačno, da su oni bili saradnici okupatora i da prosto nisu zaslužili bolju sudbinu. Ako pak pred njima svima zajedno ovo kažem, verovatno će me svi oni zajedno napasti i kazati da sam nerealan i da prosto ono što govorim nije tačno. Naravno, svako će iz svoje perspektive reći šta nije tačno. Neće se složiti šta nije tačno, nego ono što je jednima tačno, ovima će biti netačno i obrnuto. Što ovima netačno, ovima će biti tačno. Pa onda možemo da se pitamo otkud sad to, kako sad, šta je to posledica jednog takvog stava. Jer pazite, uz dobrodošlicu na tribinu podela i polarizacije srpskog društva u 20. veku i uz zahvalnost što ste došli da me slušate, mogu da kažem da 1903. ubistvom Aleksandra Obrenovića izgledalo da je praktično završena jedna dugotrajna, gotovo stogodišnja podela na one koji su bile pristalice Karađorđevića, na one koji su pristalice Obrenovića. Jer Obrenovića više nije bilo, nije bilo konkurentske dinastije. Karađorđević 1903. dolaskom Petra, tako počinje 20. vek praktično, dolaskom Petra prvog Karađorđevića, osloboditelja, jel, oni su praktično ostali jedina dinastija u Srbiji. I ta podela, jel, rekli bi, to bi sad trebalo podele da se negde prekinu. Međutim, koren podela je mnogo dublji, uvek. I nikad ono što je manifestaciono, znači ono što vidimo, na što se ljudi nakače, na što se pozivaju u podelama, nikad to nije glavno. To je uvek negde opravdanje za jedno unutrašnje stanje svakog čoveka. Jer gledajte, kod podela je jako bitno shvatiti da se podele šire od pojedinca ka društvu. Znači, uvek ono što je spolja je negde opravdanje za već faktičko postojeće stanje unutar društva. I mi imamo podele, osim ove, na pristalice Karađorđevića i Obrenovića, mi imamo već druga polovina 19. veka, podele u srpskom društvu, koje nisu kulminirale, nisu neće kulminirati tek u 20. veku na naj, nekada i svirepiji način, kada će ubijati brat brata, jel? One su već postale realnost srpskog društva sa dolaskom pre svega zapadnoevropskih modela uređenja društva i države, a to se reflektovalo kroz stvaranje političkih blokova.
One su kasnije, 80. godine 19. veka, izrasle u političke stranke. E sad, samim tim, pazite, stvaranje političkih stranaka nije samo po sebi uzrok podele, ali ono je negde bilo povod i ta spoljašnja manifestacija da se ispolje neke unutrašnje nedostaci. Ja ću progovoriti o tome, ali pre toga ću citirati, evo, dijagnoze. Kako je bilo u srednjem veku, dijagnoze Njegoševe, zašto se raspalo srpsko carstvo, zašto se raspala srpska srednjovekovna država, pa ćemo vidjeti da je to mnogo slično. Vi znate ove stihove, ali prosto ćemo i pročitati da se podsjetimo. Kaže, Bog se dragi na Srbe razljuti za njihova smrtna sagrešenja. Pazite, za njihova smrtna sagrešenja. Naši carin zakon pogaziše, počeše se krvnički goniti. Jedan drugom vadi toči žive, zabaciše vladu i državu. Za pravilo ludosti zabraše, nevjere im sluge postadoše i carskom se krvlju okupaše. Velikaši proklete im duše. Na komade razdrobiše carstvo. Vidite, elementarna stvar podela, drobljenje, deljenje. Srpske sile grdno satriješe, velikaši tragim se utro, raspre sjeme posijaše grko, te s njim pleme srpsko otrovaše. Velikaši grdne kukavice postadoše roda izdajice. Dakle, pogledajte, Njegoš identifikuje ono što svi znamo šta se dešavalo posle smrti cara Uroša, ali i pre toga se to dešavalo, samo jedna snažna cara Dušana, samo jedna snažna ličnost cara Dušana uspela to da amortizuje. Dakle, jedna stremljenja koja su u srpskoj gospodi, srpskih velikašima, kako ih njega zove, srpskoj eliti tadašnjoj, znači jedna stremljenja koja su izgubila centar, izgubila onu tačku sabranja, i svi su vukli negde na svoju stranu. Svi su negde svoj interes favorizovali u odnosu na jedan zajednički interes. Pazite, to vam je uzrok podela. Šta to onda rađa posle toga? To rađa jednu netrpeljivost, rađa jednu netoleranciju, rađa jedan fanatizam. Pazite, egoizam, samoljublje bi rekli, ili egoizam kako hoćete, je negde uzrok pogrešnog, patološkog kontakta čoveka prema zajednici. Znači, ako je on egoista, on ne može da istrpi ovoga drugog, on je sam negde, to je već i definicija pakla na neki način. On ne može da istrpi, on ne može da istrpi bilo kakvu sugestiju, bilo kakvu korekciju. On je sam sebi centar. On je centar sveta i kada imate takvih punktova, a to vam je kod velikaša, o čemu Njegoš govori, kada imate takvih punktova, onda oni hoće svoju volju da nametnu čitavom društvu, čitavoj zajednici. Sebe kao centar, pazite. Sebe kao centar. I to je prosto suština priče i u srednjem veku, ali i u 20. veku. Eto sada samo malo još nabrojati kako je to prosto išlo. Pazite, te podele posle ubistva Aleksandra Obrenovića su bile pre svega stranačke. Pazite, nije problem stranka i parlamentarizam sam po sebi. Ako se ne izgubi centar, ako se vođe ili predvodnici, da li stranaka ili drugih organizacija, ne počnu doživljavati kao nekakvi lideri koji vode u svetlu budućnost, vladika Nikolaj bi rekao, svi vode u zemlju, ne dođiju. Znači, ako se to ne počne tako percepirati i doživljavati, to onda samo po sebi nije problem, ali mi imamo situaciju da se kod nas obično to tako doživljavalo. Onda imamo 912. i 13. godinu, dakle, imamo jedne druge sile koje su sabirajuće, koje su saborne, koje su negde uticale i na elitu i na društvo, a one potiču iz zaveta. Iz zaveta svetosrpskog i zaveta kosovskog. Otud u balkanskim ratovima to jedinstvo i ta sloga koja je dovela do oslobođenja Kosova stare Srbije u 1913. do odbrane od Bugarske i u Prvom svetskom ratu po jednim velikim pritiskom, pazite, obično po jednim velikim pritiskom
dolazi do sabiranja i do ujedinjavanja naroda, gde narod stvara jednu zajednicu, otprilike ono kaže zajednica, to je za jedno, jel, usmereni su ka jednom, za jedno su svi. Tada su svi bili, gotovo svi bili zajedno i to je dalo određene rezultate. Međutim, ulaskom u Jugoslaviju, stvaranjem Jugoslavije, te unutrašnje podele koje su već bile u srpskom društvu su se umnožile, jer su Srbi morali, srpski nacion i elita srpska pre svega, morala da se odredi prema novonastaloj državi, prema situaciji sada kada vi imate troplemeni narod. Prema jednoj gotovo nemogućoj situaciji, jer pazite, samim tim što se ušlo u jugoslovensku državu, može se reći da je već taj negde centar, ja ću kasnije reći o tom centru, da je taj centar sabiranja već bio izgubljen, da je elita izgubila taj centar sabiranja, narod nije skroz, ali uz elitu počeće i on da ga gubi. Dakle, imali ste sem tih unutrašnjih podela, imali ste sad podelu sa novim nacijama koje su ušle u tu državu, sa nemogućnošću, odnosno pokušajem da se odredi prema njima. Pa se onda srpska intelektualna i politička elita određivala jugoslovenski, gurala je nekakvu jugoslovensku priču, pa opet jedan drugi deo je video da to sve ne vodi ničemu, pogotovo pred drugi svetski rat, kada je počela opet da se negde zagovara srpska priča i kroz srpski kulturni klub i na neke druge načine. Da je negde parlamentarizam kod nas shvaćen kao fanatizam vrlo često, a o tome, znate, govori Samuel Huntington, vrlo dobro, kaže, van katoličko-protestantskog civilizacijskog kruga, u pravoslavnom već kad pređete, a mi smo pravoslavni civilizacijski krug, naša demokratija koju mi namećemo, kaže, obično izaziva šizofreno stanje, izaziva podele, i mi to vidimo, to ne moramo prosto mnogo da pričamo. Da je to sve tako, mi vidimo u Drugom svetskom ratu, dakle, ušlo se u rat, gotovo sve stranke, ne sve, ali gotovo sve su imale svoje partijske vojske. Komunistička partija imala svoju vojsku, organizovala pokret otpora, sa ciljem beskompromisnim, znači beskompromisnim, oni da dođu na vlast i da ne podele nikakvo iskustvo, nikakvo razmišljanje, a kamoli komad vlasti sa nekim drugim, jel? Imali ste s druge strane Ljotićevce koji su se okupili u vladi nacionalnog spasa, kako ona sebe nazivala, Milana Nedića. Imali ste četnike Koste Pećanca, imali ste četnike, odnosno ravnogorce, Draža Mihajlovića, koje je kasnije preraslo u jedan politički pokret, dakle, Draža je hteo da okupi političke snage, da bi se negde suprotstavio pre svega komunistima. Dakle, imali ste jednu situaciju da pored svih ovih drugih neprijatelja s kojima je srpski narod bio suočen i doživljavao strahovite pogrome, imali ste situaciju da se između sebe ratovalo. To vam je slika podeljenog društva. 1944. godine, posle pobede komunista i posle davanja signala i podrške iz inostranstva, što je jako bitno, stvar ovih drugih je bila izgubljena, ali pazite, posle nekoliko desetina hiljada ljudi koji su bili pobijeni, posle nametanja jednog obrasca modela i mišljenja i ponašanja i funkcionisanja, posle nametanja jedne ideologije koja je bila važeća i koja je bila jedina oficijalna, jedina prihvaćena kao progresivna, dok je sve ostalo, uključujući i crkvu, proglašeno kao nešto nazadno, kao nešto retrogradno, kao nešto što ugrožava korene modernog društva, kako su komunisti izgrađivali, znate, ne može se na tim osnovama graditi jedinstvo. Centar svega toga je bio oličen u Josipu Brozu Titu konkretno, u partiji koja negde može da bude pandam, odnosno surogat crkve, i Josipu Brozu Titu koji je surogat negde samog božanstva, i to je klasičan vid idolopoklonstva, jel? E sada, to može na trenutak da izgleda, i pored svih, mi ne možemo negirati uspehe te države, kao što sam rekao na početku, ona je imala određenu politiku i svetske prilike su joj bile naklonjene i negde je bila uvažavana na raznim stranama sveta, ali znate, na tim temeljima se ne može graditi ništa dugoročno, da ne kažem večno. Jer klasično idolopoklonstvo funkcioniše na tome da silom
sva druga razmišljanja potisne, ona postoje, ali ona se u javnoj sferi ne čuju. I otuda obični ljudi koji su odrastali u tom društvu su se recimo krajem 80-ih, početkom 90-ih prosto iznenadili kad su kao iz nekih rupa promirali različiti ljudi sa različitim pričama, sa različitim verzijama događaja iz Drugog svetskog rata, pre svega i prošle istorije, jel? A njima je to bilo u tom trenutku određeno čudo. Međutim, to je postojalo non stop. Šta hoću time da kažem? Društvo je i tu bilo podeljeno. Da ne govorim plus da smo imali emigraciju koja je proterana, sama pobegla, kojoj prosto nije bilo mesta u toj državi i da je ta emigracija zajedno sa tim delom stanovništva i tim grupacijama koje su bile potisnuti, činila taj drugi pol podele. Dakle, bez obzira što je to izgledalo spolja jedinstveno, to nikada nije bilo jedinstveno. Pa vi imate, konstantno je u tom društvu govoreno protiv domaćih izdajnika, protiv reakcije, protiv ovih neprijatelja, onih neprijatelja. To društvo se prosto hranilo sa tim, ali time ono negde isvedočilo da ono nije uspostavilo celinu, da ono nije uspelo da uspostavi celinu, da nije uspelo da nađe centar. Jer pazite, kada je centar čovek, kada bilo kog čoveka proglasite centrom nečega, centrom sabiranja, to je nemoguće da se ostvari iz više razloga. Prvi razlog, čovek je smrtan, on će proći, to je prva stvar. Druga stvar, pazite, to je uvek velikim delom neiskreno. Ima onih koji su donekle naivni, pa uz ideologiju koju proklamuje taj čovek i čiji je simbol, oni negde veruju u nekom trenutku, ali obično čovek, pošto je čovek rasut, čovek bez celine, sad dolazimo do onog ključnog, čovek bez celine nije uceljen, nije isceljen, nije izlečen. Čoveku je to nemoguća misija. Čovek kada je sam, kada je egoističan, on je isključiv, on ne može da trpi, on je podeljen, on je rasut u raznim strastima, raznim željama, raznim ambicijama. I pazite, i njegovi sledbenici su isto takvi. Oni proklamuju, zato što je to oficijalna priča, zato što ih ona drži etablirane u jednom društvu, oni proklamuju vernost njemu, ali oni su tu zbog sebe pre svega, zbog svojih ambicija, svojih želja, svojih strasti, netrpeljivi, fanatični i tako dalje. Dakle, podeljeni. Jer pazite, podela jeste nedostatak celovitosti. No doći ćemo do toga, samo da završim, dakle, ovu priču. Upravo zbog toga mi smo, kao što sam rekao, kada su promileli prosto iz tih raznih društvenih geta koja su postojala u vreme komunizma, u vreme skoro 50 godina vladanja komunizma, znači ta društvena geta koja se nisu videla, koja su bila zatvorene grupacije, koje nisu egzistirale u javnosti, odjednom je klima krajem 80-ih, pogotovo početkom 90-ih sa raspadom Jugoslavije bila takva da su oni mogli da provire i vi ste odjednom videli svašta. Odjednom ste videli jednu veliku zbrku, jel? I čitave 90. su na neki način ta jedna velika zbrka, gde dolazi do, ja bih rekao, finalizacije podele. Imate jednu grupaciju koja, prihvatajući nešto od novih načela, što nudi tržišna demokratija i tako dalje, prvenstveno vladajuća grupacija, jel? Pokušava da sačuva kontinuitet sa starim sistemom. Imate drugu grupaciju koja to sve negira. Ima još jedna stvar jako bitna za podele. Pazite, kad imate dva pola, tu u svakom polu ima pomalo istine, ali nigde nije celovito, niko tu nije u pravu, niko tu ne zagovara jedan zdrav stav koji negde može da bude podloga razvoja i stabilnosti, ali prave one stabilnosti i jednog kontinuiranog napretka jednog naroda. Niko to ne zagovara. Vi imate 90. pogotovo u drugoj polovini 90. Dakle, potpuno podeljeno društvo. Potpuno dva fronta, što je sve rezultiralo 2000. godinom i to je otprilike
kraj negde ovog uokviranog što ja hoću da obradim, jer ne bi ulazio u neke stvari 21. veka. Dakle, to je sve kulminiralo jednim sukobom, jer je prestala moć, odnosno dijalog je postao apsolutno nemogući. Znači, to je uvek krajnji rezultat podela. On je prvo težak, pa onda još teži i tako dalje, i on na kraju postaje potpuno nemogući. Vi imate dve grupacije koje gledaju jedan događaj i potpuno ga drugčije vide. Pri tom, ne postoji nikakva želja i nikakva namera, čak ni svest o tome da bi to možda moglo biti pomalo i kako govori onaj drugi, jel? Da bi se možda nešto moglo uvažiti od onoga što govori onaj drugi. Tako da, to je prosto bio rezultat tih 100 godina i to se negde reflektovalo u tom poslednjem činu kada je na neki način završeno, tu se negde i raskrstilo, to je neki period prisutnosti demokratije tržišne i kraja komunizma. Tu se negde završio taj period komunizma, mada se on kroz neke razne suptilnije oblike i dalje održava taj sistem, ali on je negde oficijalno u tom trenutku bio potpuno propao. Ima još jedna stvar, to je nastavljeno i posle, jer prosto svrgavanjem jedne garniture, kao što sam rekao na početku, neće se podele ukinuti, neće nestati onaj osnovni razlog, a taj osnovni dubinski razlog podela je, kao što bi rekli, mnogo dublji. E sada, da pokušamo da vidimo šta to deli čoveka, jer rekao sam, podela se širi od pojedinca na društvo. Druga stvar je jako bitna. Elita je najodgovornija, pazite, i za napredak jednog naroda, ali i za propast jednog naroda. Ali Njegoš ovde govori da velikaši praktično otrovaše narod sa svojim podelama, svojim aspiracijama, svojim željama, svojim ratovima, svojim htenjima, svojim pokušajem da zavladaju čitavom državom i tako dalje. Znači, to su dve stvari jako bitne da bi se definisala podela. Još jedna stvar, ja ću ovde pročitati kako Dostojevski definiše podelu u romanu Zločin i kazna. Da on kaže, u Raskolnikovu se doista izvršio strašan raskol, govori o Raskolnikovu, u glavnom junaku. I sad kaže, raskol, to je podela, on je pocepana ličnost. A on se pocepao onog trenutka kada je ubio babu. A on je ubio babu lihvarku zato što je već iskonstruisao dijalektički gvozdenom filozofijom, dakle, jednu situaciju gde je to potpuno neophodno, potpuno normalno, gde svaki čovek ozbiljan će to prosto da uradi da bi postao nadčovek, da bi postao neko ko može da vlada situacijom i da ta smelost mu daje pravo prosto da uradi i neka druga dela da bi vladao društvom. On se time tu i poredi čak i sa Napoleonom, koji je bio takođe beskrupulozan i nije praktično ustezao se bilo kakvih stvari da bi se dokopao vlasti. Dakle, u Raskolnikovu se doista posle zločina izvršio strašan raskol. Uzrok tome je njegovo dragovoljno i razumsko podavanje i počinjavanje grehu. Raskolnikov je postao raskolnik, jer je greh kobna raskolnička sila koja u čovečijom biću stvara raskol, rascep, raspad i smrt. Tu raskolničku silu greha Dostojevski je rastavio na njene sastavne elemente, proanalizirao do njene atomske sićušnosti i pronašao da je ona, pazite, ovo je jako bitno, obdarena razumom i voljom. Zašto je ovo bitno jako? Zato što uzroci podela i ne moraju biti samo u samom čoveku. Oni kao da imaju svoj neki vanljudski uzrok. Vi kada vidite nekada često, ako smo kod van ljudskih uzroka, izvan ljudskih,
Kad vidite jednu, pogotovo na zapadu, jednu strašnu volju za moć, vi ne možete prosto da poverujete da je to ljudsko, to je takva volja, takva želja, sve je upregnuto, čitavo društvo, čitava nauka, čitava civilizacija je upregnuta da se ovlada svetom. Vi tu vidite da tu nešto gotovo da nije u redu, kao da negde to se kosi sa nekom elementarnom prirodom čovekom. Dakle, da je ona, dakle, obdarena razumom i voljom i kao takva, ona ulazi u čoveka, dela i odomaćuje se u njemu pomoću njegovog razuma i volje. I samo pomoću njih ona razara čoveka i društvo. A njen krajnji cilj, pomoću ogrehovljenog ljudskog razuma i volje, potpuno razoriti i uništiti čoveka i čovečanstvo, to je dovesti ih do ludila i smrti. Znači, gledajte, šta hoću sa ovim da kažem. Ovo nije laka tema, ali eto, pokušat ću da je obradim. Podele negde imaju mnogo dublji smisao i mnogo katastrofalnije posledice nego što se to uopšte može i pomisliti. Podele imaju jedan mističnu pozadinu i od podela negde ljudsko društvo, a podele su sada i na globalnom nivou, sada je Amerika podeljeno društvo, mislim, sve države su manje više podeljene, od podela vas nijedan sistem, nikakve deklaracije, nikakvi dogovori, nikakvi okrugli stolovi, ništa vas ne može izvući. Do jedne potpune promene u vama samima, gde će ta promena kroz razne pojedince, kroz više pojedinaca se širiti na društvo. To je jedina šansa. Jer pazite, Dostojevski je govorio da silu greha ne može rešiti, a to su socijalisti, ne znam, 19-vekovni govorili, da će jedan novi sistem, pravedniji raspodela bogatstva i tako dalje, da će rešiti sve neke nedostatke koja su stara društva imala. Kaže, ne, silu greha nijedan sistem neće razrešiti. Ona će uvek naći načina da funkcioniše. I dobri zakoni ne mogu to da reše. Oni možda mogu u trenutku neke stvari, i to samo konkretne, koji su se našli u tom trenutku da reše, ali ti zakoni će vrlo brzo biti zaobiđeni. Sve to ne može da se reši bez pronalaženja centra. Centra iz kojeg može da dođe, pazite, stara slovenska reč kaže isceljenje. Grčka reč za isceljenje u stvari znači spasenje. Dakle, čovek podeljen, fragmentiran, usitnjen, može samo da se, ako se uceli, isceli, danas se kaže izleči, jel, ali isceliti to, znate da su to sinonimi praktično, jel, ako se uceli, ako postane ceo, on može da se izleči, da se isceli i da prestane da bude podeljen. I pazite, ima još tu jedna zanimljiva stvar. Tek ceo čovek je imun na pritiske sa strane, na sufliranja sa strane. Imate x situacija u običnom životu, kada vidite čoveka potpuno zrelo, koji vlada sobom, kad vidite da je teško uticati na njega. Imate opet situacija kad vidite labilnijeg čoveka, kad vidite da svaki uticaj na njega kao da ga povija, nema negde svoj stav, kao da negde, tačno se vidi da on nije iznutra sabran, da nije sav svoj. Imate i termin kada kaže neko oduzeo sam se od straha ili tako nešto. On time govori, jel, ja nisam u tom trenutku bio svoj. I uvek u takvoj situaciji je čovek podložan sufliranjima, podložan je pritiscima, podložan je, kad kažem, sufliranjima, tad ga može neko nagovoriti, ali on tad nije siguran u svoj stav, zato što nije ceo, nije sabran iznutra. Nema tu onu silu i snagu, ja bih rekao i lepotu, koja ga drži kao ličnost. On, pazite, nema tad ni dostojanstvo, on je tad uplašen, što kaže, njegov strah životu često obraz kalja, jer, pazite, takav čovek će često uraditi neku glupost, ne znam, izdaće prijatelja, ocinkariće,
često iz nemoći čak da drugčije postupa. Znači, to vidite kada je neko ceo. Sad to prenesite na celo društvo. Društvo kada je sabrano, kad postoji jedan centar oko kojeg je okupljeno. A verujte, recimo, Srbi su imali takvo društvo, pazite, to nikad nije savršeno kroz istoriju, jer mi ipak živimo u ovom palom svetu koji nije savršen. Srbi su imali u vreme turskog ropstva, kada je Pećka patrijaršija bila taj centar i taj krovni mehanizam Srba. I pazite, na mnoge nagovore, na rubnim delovima se dešavalo da se Srbi unijate i tako dalje, ali gro naroda je ostajalo vezano za pravoslavnu veru, znajući svoj cilj bitisanja na zemlji. Cilj nije zemlja u krajnjoj liniji, cilj je spasenje. Dakle, Srbi su tad imali tu krovnu instituciju, imali su taj, neko manje, neko više, ali taj blagodatni doživljaj koji daje i silu, snagu i sabira, i tada se, verujte, na njih mnogo manje moglo uticati nego danas, nego u 20. veku, kada su imali i državu, i nauku, i vojsku, i sve živo. Tad se na Srbe više moglo uticati nego kad nisu imali ništa to, ništa od svega ovoga, a imali su patrijaršiju, imali su svoje duhovno vođstvo, i imali su, kažem, taj centar koji je bio stub zajednice. Svi su bili za jedno, za to jedno. Ne za čoveka jedno, jer čovek sam po sebi je izdeljen, pogotovo egoističan čovek. Nego imali su usmerenost ka tom centru, zajedno su bili i tako su izgradili zajednicu. I pazite, to vam svedoče mnogi. Kaže, hoćete Srbe da prevarite, pogotovo razni misionari, pokušavaju da ih zavrbuju i tako dalje. Međutim, kaže, ne, Srbi se okreću i gledaju svog patrijarha. I gledaju svog patrijarha i kako, ako on kaže ne, ne. I prosto su i strani misionari, i strani državnici bili fascinirani tom jednom sabornošću koju je imao srpski narod. E sad pazite, sabornost ne isključuje demokratiju. Demokratija, odnosno različita razmišljanja, i dolaze kao predlozi modela kako doći do nekog određenog cilja, u kom pravcu treba da ide zajednica, narod i tako dalje, ne gubeći orijentir i ne gubeći, dakle, viziju tog centra. Mi smo u 19. veku i pogotovo u 20. eto ga još jedan uzrok podela, izgubili taj centar i onda, pazite, otvorili neka bazična pitanja. Bazična, suštinska pitanja smo otvarali tokom 20. veka. Da li treba da budemo vernici ili ne treba? Da li treba da se zovemo Srbi ili ne treba, da li treba ovo, da li treba ono. I znate, vi jednom kad otvorite ta pitanja, to je uslov da posle nekih desetina godina, nekoliko desetina godina, budete potpuno pogubljeni, jer bazična pitanja, suštinska pitanja, ne proizilaze iz politike i demokratije, ona proizilaze iz mnogo više stvari, proizilaze iz predanja naroda, proizilaze iz njegove duhovnosti, duhovne vertikale, proizilaze iz njegove državotvornosti, proizilaze iz njegove tradicije. Dakle, ona su bazična. Demokratija, još manje, pa čak i sama politika je samo način vođenja države. Vi imate danas u Americi, Amerika ne otvara bazična pitanja. Nema tu pitanja da li su očevi osnivači George Washington, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin i tako dalje. To su očevi osnivači. Amerika počiva na tim vrednostima, na vrednostima onih prvih hodočasnika koji su 1620. godine osnovali koloniju Plimut i rekli ovo je grad na brdu će biti Novi Jerusalim. Naravno, u protestantskom shvatanju, biblijskom, oni ta bazična pitanja ne otvaraju. Oni se samo raspravljaju, republikanci, demokrate i tako, bilo koje političke grupacije, oni se raspravljaju da li treba, ne znam, sad udariti Siriju ili ne. Da li treba ući u konflikt sa Rusijom ili ne, ili treba prvo sa Kinom, pa onda sa Rusijom, ili ne treba ni s jednom ni s drugom trenutno. Znači, oni se oko toga samo pitaju. Mi smo otvorili ta bazična pitanja zato što smo izgubili centar. Jer, pazite, tu dolazimo do onog ključnog. Da bi čovek bio celovit, da bi narod bio celovit,
Potreban je jedan uslov, to je ključni uslov. On mora biti deo celine. Pazite, on mora biti deo celine. On ne može da izađe iz celine i da mimo te celine ostane ceo. To je prosto nemoguće. Ima jedna sila koja sabira, i to su Srbi znali vekovima. Ta sila je otkrivena. To je otkriven Bog u Svetom Trojstvu, koji se slavi kroz pre svega liturgiju kao projavu nebeske stvarnosti u ovozemaljskoj našoj realnosti. I kada je to cilj, pazite, onda se sve nekako postavi na svoje mesto. Sve ovo što sam pričao, i stranke, i država, i ekonomija, sve je to potrebno. Ali pazite, kad god se to proglasilo za centar, bilo šta, onda je dolazilo do podeljenosti i do pogrešnog usmerenja. Jer to ne može da izdrži tu strašnu ili veličanstvenu ulogu jednog centra, jedne celine koja sabira čitav narod i koja sabira svakog čoveka. Ako je čovek odvojen od toga, on ne može biti ceo. I sva suština greha, odstupanja, greh je odstupanje praktično kroz razna delovanja, pa sad imate nabrojano, ne znam, gordost, sujeta, blud, srebroljublje i tako dalje. To su sve, pa imate kroz 10 zapovesti šta ne treba raditi, ne u smislu naredbi, nego putokaza, pazite, zapovesti su putokazi. Znači, ovako, ne ubi. To ne znači da čovek ima negde, ispalo bi, ako Bog čoveku brani da ne ubije, da čovek ima neko prirodno pravo da ubije, pa mu sad, eto, Bog to uskraćuje. Ne. To znači samo, ako ubiješ, nisi sa mnom, gubiš centar, gubiš pravac. Ako učiniš taj i taj greh, gubiš pravac, ali postoji lek. Odmah idi, pokaj se. Metanoja, na grčkom znači preumljenje, preumi se. Jer pazite, greh, pogotovo kad se dugo čini, on vam daje i u srcu, a posle toga i u razumu, jednu drugu logiku razmišljanja. Vi potpuno drugčije razmišljate. Vi sad pitate nekog svetskog biznismena. Njegov razum njemu kaže da on treba da uvećava kapital. Pa onda, kako dolazi do usklađivanja morala i takvog delovanja? Pa dobro, jeste, možda nešto u početku može da kaže nije moralno, ali prosto da bi ja uvećao kapital, ja neke stvari moram da radim na ovaj način. A onda ću ja, kad to sve zaradim, humanitarno negde da opravdam mnoge druge stvari. Jer vidite kako vrlo brzo taj način funkcionisanja koji vodi u jedno odvajanje od centra, znate šta je centar, već sam naglasio, dakle, kako ono brzo prilagodi i razum da negde to sve opravda. I, znate, ideologije u svetu koje su nastale jesu prosto bile zbog toga, to su uobličeni pogledi na svet sa svim komponentama pogleda na svet, gde su one opravdavale neke devijantne stvari, neke grehove, pa čak i ubistva, u ime nekog višeg cilja. Znate, to konkretno u pravoslavlju toga nije bilo, jel? Prosto kakvo je sredstvo, odnosno kakav je cilj, takvo je sredstvo. Ne može da se razvoji. No, bilo kako bilo, dakle, gubitak tog centra, gubitak onoga koji je ceo i koji sve poziva da se negde ucelimo, jer jedino se možemo kao deo te celine uceliti i postati celi. Znate, ima izraz crkveni, kaže celomudrenost, znači neka mudrost, ali nije obična mudrost, nego mudrost celog čoveka koja negde obuhvata sve i koja
je na neki način gost u ovom svetu. Ona boravi ovde, ali ona nije od ovoga sveta, nije od logike kako funkcioniše ovaj svet. Ali ona negde krajnji cilj i suština je samo u tome. Neke podele su nekada neophodne. Dostojevski je govorio za podele pogotovo u drugoj polovini 19. veka između slavjanofila u Rusiji i zapadnjaka. To je isto gotovo pocepano društvo bilo. On je govorio da te podele su negde istorijski možda i nužne, ali da one bi trebalo i svrha njihova je da se na kraju u toj jednoj celini, koja proizilazi iz tog koji je ceo, iz tvorca, najprostije rečeno, da se negde sve objedini. Šta hoću da kažem? Da pri tom putu treba znati uvek da je liturgija ta koja veže nebo i zemlju, da je ona to nešto prisustvo neba na ovoj zemlji i da je to negde krajnji cilj, da je sve ostalo bitno, ali bez toga, bez prisusta tog jednog duha, će to sve biti razoreno i izdeljeno. Dakle, da je to ono pravo, a te podele koje imamo neke sitne ili neke koje se javljaju u raznim pokušajima izgrađivanja nekog društva ili delova društva, one su prirodne i one ne škode dok se ne izgubi vizija ovoga svega što sam pre toga rekao. Kad se ta vizija izgubi, onda se zaluta. I onda se zaluta i znate što se duže zaluta, mnogo je teže da se vrati. Mi smo te vizije izgubili, ja bih rekao, počeli smo da ih gubimo u drugoj polovini 19. veka, u 20. veku smo ih gotovo sasvim izgubili. Usled toga, mnogima nije bilo jasno kako ne može neko društvo 90. godina, pa i 2000. godina, brzo da se oporavi. Ne može. Dug je pad bio. Mi smo generacije druga, treća, četvrta, koja je odrastala bez ikakve vizije, bez ikakvog kontakta sa onim što su naši preci stotinama godina. Dakle, u jednom zavetnom duhu, u jednom zavetnom duhu baštinili, u jednom zavetnom duhu bili deo celine ili bar znali gde je taj orijentir kad zgreše. Jer znate, kad se to izgubi čovjek i kad zgreši, on i ne zna da je zgrešio, on više ne zna ni šta je dobro, ni šta je zlo, on se orijentiše, meni je ovo dobro. Meni je dobro da zaradim 100.000 evra, pa sad, da li sam ja tu nekog oštetio, da li nisam, to je već neka druga stvar i to je sad sve relativno, možda sam ga oštetio, možda i nisam, ako sam ga i oštetio, možda je to njemu za nešto drugo dobro i tako dalje, to su sve tako relativne stvari i to je neka filozofija kao neka što bi Vladika Nikolaj rekao, krih greha u samoopravdanju, to su često razne filozofije koje su ušle u filozofske sisteme, ali često i sam čovek koje pravi da bi opravdao ono što je uradio. Dakle, još 5 minuta ću govoriti, dakle, i pokušat ću da zaključim. Podele su pre svega rezultat odstupanja od celine. One celog čoveka drobe, i ne samo na 2 dela, nego na 3, 4, 5 delova. Znate, Hristos je sretao neke u kojima su bili legioni, dakle, na stotine, na hiljade različitih, ne ličnosti, ali različitih individua u jednom čoveku. Znači, taj čovek je toliko izdeljen. Podele su svojstvo gordog čoveka. Gor čovek upada u podele, egoističan čovek. Jer on ne može biti uceljen bez toga da bude deo celine i on se fragmentira, on je u različitim svojim željama, ambicijama, strastima, čas je ovde, čas je onda, uvati ga jedna misao pa ga vodi tamo, pa ga onda posle 2 sata uvati druga misao pa ga vodi tamo, pa ga onda uvati jedna želja pa ga vodi tamo, pa se onda zagraje 2 godine za nešto pa to radi, pa onda prestane to i tako dalje. Dakle, sam čovek to prosto ne može. Ne može da izbegne tu katastrofu podela. Kada imate jednog čoveka, pa drugog, pa trećeg, vi imate, to se prenosi na društvo. Elita je ta koja je negde odgovorna. Elita svojim drugčijim pristupom
kontaktom pre svega. Pazite, podeljen čovek je sam, egoističan čovek je sam, tako i određene grupacije koja predvodi elita, pa sad ima svoje sledbenike. One su sve kao neki punktovi u jednom društvu koje pokušavaju da nametnu svoj sistem vrednosti čitavom društvu, ne shvatajući da on nije apsolutan, da on poseduje neke istine, ali poseduje i laži, poluistina, poluistina je uvek laž, pazite, tako da tu manje više niko nije u pravu, da samo povratak celini, što podrazumeva menjanje čoveka pre svega uz pomoć od celine, što bi ja rekao, liturgijskog života, hrišćanskog života, ne samo ići na liturgiju, ali to je elementarno, nego pokušaj, kažu, tolerancije, ali često strpljenja. Vi znate, evo iz primera, ako nekog volite, vi ćete ga trpiti. Pa čak i ako, ne znam, radi nešto što ne valja da radi, što vama smeta, vi ćete mu objašnjavati, ako postoji ljubav prema njemu, vi ćete mu objašnjavati, pa ćete ga i 5 puta istrpiti, 10 puta, ako ga ne volite, nećete ga trpiti nijednom, okrenut ćete se i otići. Dakle, tu sad dolazimo do onog možda najsuštinskijeg. Uzrok podela, klima neka za razvijanje podela je nedostatak ljubavi, nedostatak empatije prema drugom, nedostatak osjećaja da vam je taj drugi negde, ako ne bukvalno brat, ali potencijalno brat, da ste vi stvoreni da postanete braća. Naravno, sve ovo malo deluje idealizovano, ali, znate, mic po mic se na tome može raditi. Mic po mic se do toga može dolaziti. Mic po mic se može kod jednog čoveka možda to uraditi. Možda ne može, pazite, ali može se pokušati. Kroz taj pokušaj čovek sam sebe oplemenjuje. Na kraju krajeva, ako nije uspeo sa bratom, onda je uspeo mnoge stvari sa sobom. Mnogi su rekli da kada su osetili tu smirenu ljubav, bez prepotencije, bez osjećaja posebnosti, bez osjećaja, to je obično osjećaj koji prati egoistične ljude, da su shvatili da praktično uvek treba delovati smirenom ljubavlju, odnosno strpljenjem, da se nekom pomogne, da se neko preobrati i da to kad tad da rezultate, obično ne u početku. Pazite, u početku rezultate daje strah, nasilje i tako dalje, ljudi se uplaše i onda kao deluju kako vi kažete, ali to je potpuno jedno neiskreno delovanje i vi ste čovjeka prosto primorali kao jedno zombirano biće da vas sledi od straha, jel? Ali to je vrlo, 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 vrlo kratkog veka. Dakle, podele se mogu eliminisati postepeno, za to nije dovoljan sistem. Jer gledajte, kada bi na neki način gro društva doživjelo određenu vrstu preobražaja, pravljenje sistema bi bilo puka formalnost. Sistem bi se napravio bez imalo problema. A imate s druge strane, dok ljudi su podeljeni, dok su egoistični, dok su gordi, dok su slavoljubivi, dok trče za svojim ambicijama, željama, vi ne možete prosto napraviti sistem koji će sve zadovoljiti. On će zadovoljiti možda neke koji su u vrhu te piramide, ali oni dole će biti nezadovoljni i to će pritiskati društvo dok ne dođe do nekih erupcija, pobuna, pogotovo ako se to često dešava, one budu generisane sa strane zbog nekih raznih interesa koje imaju razne države, u našem slučaju pre svega Zapad, i to smo iskusili, dakle, u našoj najskorijoj istoriji, najskorijoj prošlosti. Dakle, celina, uceliti, to je ona priča koju treba pričati. Čovek ceo može biti samo ako bude deo celine. Tu celinu Srbi znaju, koji hoće da je znaju, imaju mogućnost, oni koji ne znaju i neće imati opravdanje što je nisu znali, još u 1219. godine od stvaranja Žičke, kasnije Pećke arhijepiskopije, to je ta celina koja objedinjuje, koja raspolaže otkrovenjem ne šta je istina, nego ko je istina, dakle raspolaže otkrovenjem i raspolaže silom da se sprovede jedan takav život, jer živeti, pogotovo posle jednog života mimo tog centra i te celine i mimo
vrednostnog sistema koji on daje, ako vi živite jedno vreme u strastima, bilo koje vrste, teško se vratiti. Ali ona daje i silu da se čovek vrati. Kada se većina ljudi počne vraćati, ta će se tek stvoriti pretpostavke da se i društvo vrati čitavo ka tom putu i ta će se stvoriti pretpostavke da se prvo ublaže, a posle gotovo potpuno eliminišu podele. Da li će do toga doći? Jako teško, ali mogućnosti uvek postoje i uvek je negde odgovornost i stvar u našim rukama. Jeste jako teško, dugo živimo u raznim podelama, u raznim odstupanjima, upravo od centra celine onoga koji sabira, ali na kraju krajeva, što kaže vladika Nikolaj, time ću završiti, u krajnjoj liniji neka narod idu kuda hoće da idu, to i nije u našoj vlasti, ali u našoj vlasti smo mi. Jer verujte, u sred svih tih podela, kad imate sve ovo na početku što sam rekao, bilo šta da kažete za učesnike Drugog svetskog rata, ove, one ili one treće, ako vi niste čovek podela, vi ćete koračati kroz ovaj svet i neće vas podele zakačiti. Biće vam mučne, udaraće vas, ali vas neće zakačiti, vi ćete odoliti njima i ostati čovek sabranja, čovek celine i verujte, tom čoveku je obećan svet i obećano da će naslediti zemlju posle svih vremena kada vremena više ne bude bilo. Hvala vam.